Ćao Mina. Ćao. Kako si? Ja umorna sam više od pričanja. Super sam. Evo, kao što izgledam ukratko, kao što izgledam, tako se i osjećam. Sve ti je jasno. Prelepo izgledaš. Hvala. Reci mi, kako komentarišeš s ova dešavanja iz zadruge? Ajde, počnemo da Lila, car Dejan. Ja, napričala sam se više, znači, evo ukratko, ti objasnim. Po meni je to dogovor bračnog para koji su sklopili Marijalitija. Prosto jednostavno, ne vidim, ne postoji tu, ne znam, ja ne vidim tu nikakvu emociju. To je za mene previše jeftina gluma, previše loše, izrežirano u njihovim glavama. Žao mi opet nekako onog jadnog Dejana, kako on to sve podnosi, nekako ne znam, mislim da je to sve namješno. Da Lila je sinoć skinula burmu, rekla Ma, je vidi, te drame, španske serije, evo ja bi sad skinula i bacila bi ga, ne mogu. Španske serije, valja, ne valja, on je ovakav, ona onakva i onda posle kumi, moli, plači, jeste. Kako ti deluje Filip car u cijeloj toj priči, jer ga ti dobro poznaješ? Filip vidi uvek uđe u neku priču koja mu je nepotrebna. Dečko, ne znam šta radi. Opet, ako je on zaljubljen, ja mu želim svu sreću, nisam ja kao on. Ako njemu to sve odgovara, ako želi pritisak i to, alal mu vera, neka ide tamo, neka uživa, neka se provodi sa njom kako god on. Nemam pojma, verujem mi da više ne znam šta pričam, znači oni su mi ta priča mi je toliko nezanimljiva, nemam inspiraciju, baš nemam. Ajde da pređemo na drugu temu, Bensur Milica. Ja, tek ta tema, to mi je vidi. Pre par sati baš je bilo... Ma evo sad sam gledala malo pre, slali su mi klip, kad je stiglo pitanje baš za Milicu, kako komentariše to beba moja, njegova, kako bi bilo, šta je već. I Mensur je demantovo kao da je ikada hteo da pravi dete sa tobom, iako postoji... Postoji klip, da, pa ja sam ga poslala Pinku da vidi čisto, pa ako misli da je to za portal neka izbacuje, jer sam ja slučajno naletela, jer su meni poslali to. Tako da oni, opet, mislim da je sve to samo inat, isto sa njegove strane, mislim da je to inat, a iz tog inata možda će izrasti neka ljubav, kao što sam ja bila u odnosu na početku iz inata, pa mi izrasla velika ljubav. Mislim da on sad ima istu taktiku kao što sam ja možda imala u toj sezoni. Ona ima 17 godina, ja njoj ne mogu ništa da zamerim, jer sam ja imala 17 godina, jer sam ja pravila greške i bila u nekim situacijama loša, tako da ja o tome ne mogu da sudim niti bilo šta, ali loše je krenulo, loše je start, mislim da će se još gore završiti. A kako komentarišeš njeno dopisivanje sa Vladimirom? Pa dobro, to je očekivano, mislim, Vladimir uopšte poznato kakve namere uvek ima, tako da ja sam nekako to i slutila, jer sam ja kroz jednu emisiju i rekla to pre mesec dana, pre nego što je uopšte to bilo pokrenuto. Tako da, što se njega tiče, mislim da on zna šta radi, ako neka se igra i treba s takvim da se igra. Jest da se on malo i za mnom zaigra, ali opet to nije bitno, nije to tema. Nek se igra s onima s kim može, s kim ne može, neka uči od drugih. Da. Kako ti se čini ulazak Tare Sima i susret sa Matijom? Nemam komentar za to. To stvarno ne komentarišem. Tara kao Tara. Ja starom nisam dobra, niti bilo šta. Mislim da je labilna i da neće uspeti u tome da prikrije svoje emocije. I još jedno pitanje, Marijana Zonjić i Marko Osmančić. Šta znam, mislim, ja sam ajde da kažem nekako Marko moj produkt. Tako, možda i to bez veze tako da kažem, ali preporučila sam ga u neku ruku. Dečka ne poznajem lično nego preko moje drugarice, jer je to njen bivši dečko, koja je trenutno kući na aparatima zbog svega što se dešava, ali mislim da Marko ni jedna devojka ne pristaje tamo i mislim da Marijana što ulazi u te odnose, mislim da je to greška, ona je trebalo ove sezone da bude sama i da pokaže sve ono da demantuju u stvari sve ono što su drugi ljudi pričali, tako da žao mi je što su u takvoj situaciji kao da se igraju mačke i miša, a bespotrebno. Važnina, hvala ti puno. Hvala tebi.